Dobrodošli na kanal Recept i Aleksandar. Evo danas spremat ćemo za sve vas specijalno kakao. Sada da vidite kako ja i moj sin koji je ovde pored mene. Zdravo svima! Eto ga, tu je i Miša, da vidimo kako vi to spremamo kakao. Ja ću da vam pokažem dva načina. Jedan je sa hladnim, a drugi sa toplim mlekom, pa da vidite. A naravno možete i bez mleka. Mislim da ovo svi trebaju da znaju i svi vole kakao, jer je to jedan veoma zdrav napitak. Kad je u pitanju, na primjer, i krvna slika, da hoćete da ojačate krvnu sliku sa gvožđem, punje gvožđa. Ovako. Prvo, šta nam je potrebno? Potrebno nam je voda. Evo voda. Hvala. Pola šoljice vode. Sipati. Izvoli Mišo, hvala za pomoć. Sada, na jednu kašiku kakao idu 2 kašike šećera. Zato što je kakao prah gorak. Čekamo vodu da provrije. Ništa bez mog pomoćnika malog. Kako si ti, Mišo? Super, kako ti budem. Jer ti voliš da piješ kakao? Da. To najviše volim da pijem. Dobro, Mišo. I evo. Voda je krenula da vrije. Dodaj mi kakao, molit ću lepo, Mikice. Evo i tata došla. Ništa, trenutno stopiramo šporet dok stavljamo jednu punu kašiku kakao. Izvoli, Mišo. Ali se to ne jede. Onda lepo ovako pomešamo. Mogu ja staviti? Možeš, sine, naravno. Upalimo. Tako. I čekamo da uzavri. I evo ovako kad krene da pravi kajmak, vaš kakao je gotov. Daj šoljicu sad sutra, Mićo. Hvala lepo, Miko. I onda to lepo sipete u šolju. I sipete mleko. I sad, ovo je jedna od varijanti Na koje ja pijem. koju moj Miša pije. A to je da sipamo mleko ovako, čisto hladno. Znači koliko je kakao, toliko i mleko se sipa. I eto, čokoladni napitak je spreman. Izvolite. Hvala. To je Mišino. Sada, za mene ja volim ovako. Isto sipamo šoljicu. Čekaj da stavim ja. Upalimo. Ponovo 2 kašike šećera. I čekamo da provrije. I tako, sada čekamo da provrije i ovo isto džezo sa vodom. I danas je baš toplo, ali nije strašno. Nije bar. Sada, sine, dodaj mi opet kakao. Evo. Hvala lepo. Nema na čemu. Izvoli. Hvala. I tako. Čekamo opet da provrije voda. Krenula. Krenula je. Stopiramo na par sekundi dok ovo lepo ne pomešamo.
Drži mi ovo Miko, vidiš kako ide u krug. Povrti se. Pa dobro. E tako, izvoli sad, zatvori to. I da završimo ovo. Stavi to tamo. Dodajem samo šoljicu. Evo. Čekam opet kajmak da krene. Opa, eto tako. Za malo. Za malo da pređe. Eto, još jedan kako je gotovo. E sada, šta ja volim dalje? Ovako. E sada, daj mi čistu onu drugu džezvicu. Hvala lepo. Ja volim moje mleko da bude zagrejano. Ovdje sipat ću otprilike jednu kafenu malu šoljicu mleka, znači toliko, tu. I uključit ću da se zagreje. Evo onda, šta ću ja da uradim? Umutit ću mleko sa ovim, da se napravi kao pena. I evo, mleko je krenulo da se zagreva. Treba da bude dovoljno toplo da prst može da se zadrži. To je to. I evo sada vidite kako se pravi pena od mleka. Evo vidite. Opa. Cool. Ja tako volim. Šta je Volim moćno? tu penu. Penasto mleko. Da. Možete to uzeti i u teglicu da isto promućkate, ali je lakše sa ovim ako imate aparat za nes. On je hladni. Nije on samo za hladni nes, on je za sve ovaj aparat. E, tako. Eto. Drži to Mišo. Dalje. I onda ja to ovako lepo volim da sipem u ovo. Penasto mleko. Da napravim penu. Jer vidite. Ja bih to nazvao... Sipi meni malo. Hoću, sine. Evo i Mišo sad kad je video kod tate penu i njemu se dopala ideja. Da. Evo. Sada uzet ćemo onu kašičicu. Tako. I ovako promućkati malo. I kakao sa mehurićima. Eto. Mehurići. I eto, to bi bilo to. Dva načina pripreme ove kakve. Vidi, kod tebe ostala pena. Bravo, Miš. Ti ukrade malo penu, o? Da. Pa moram. Malo meni, malo tebi. Ja moje... Nemojte mućkati penu, definitivno. Evo, daj meni malo pomočkati ono. Ako je promućkaš, više neće je biti. Eto. Ništa, ja sam ponovo napravio penu jer hoću da imam penu i kraj. A hoće i Miša da ima penu. Eto. Lepše izgleda. Kremasti. Opa. Eto, tako. Nadam se da vam se dopala ideja kako da napravite za sebi svoje najmilije. Eto, veoma interesantno. A naravno, uvek možete da iskoristite prah kaka i ovako da posolite preko. Čisto radi dekoracije.
Ništa, sada ćemo ja i Miša da uživamo, samo da sklonimo aparat odavde. Pa ništa, evo, meni i Miši, Da. bit će nam drago da vam se ovo dopalo. Vi kako ste nam, šta radite, kako ste, šta ima novo, ostavite dole komentare, napišite. Ja rado ću pisanim putem da vam odgovorim, pošto je ovo trebalo da bude žurka, ali je baš vruće, pa sam rešio dok je hladovina da ja lepo ovo snimim, a snimak bit će naravno pušten u 5 sati danas da gledate. Tako da očekujem svako ko je voljan komentar da ostavite, a sada da vidimo živeli. Živeli. Evo kako je ovo na ukus. Baš je lepo. Kao mehuriće da piješ, a? Da. A ovo je moj domaći sokić od višnje. Živeli? Živeli. Iz naše bašte. Vidite kako samo rume Osveženje u čaši. Da. I to je to. To bi bilo to. Da. Ćao, pa. Pa. Vidimo se i čujemo se. Vidimo se.